Posle nekih desetak dana pauze nastavljaju se programi u okviru Pirotskog kulturnog leta. Nekako je ova pauza došla u pravom trenutku imajući ovaj tropski talas iz koga, kažu meteorolozi, polako izlazimo. Ono što je lepo vidjeti je da su Pirućanci zainteresovani za programe u okviru Pirotskog leta. Ovoga puta priču negde nastavljamo sa koncertom ansambla Binički. O ovoj temi i o svemu što nas očekuje do kraja jula, ali i početkom avgusta sa Miškom Ćirićem, direktorom Doma kulture. Miško, nekako zanemarujemo sada i ovo vreme, prijatno je, jako je izuzetno toplo. Ovaj koncert privlači veliku pažnju pirotske publike, drugu godinu za redom čini mi se da gostuje upravo ovaj ansambl u Pirotu. Pa tako je, što se tiče vremena, trenutno je baš fino. Bilo bi lepo kad bi bilo ovako preko celog dana, ali nažalost tako je kako je, ali više volimo da bude sunce nego da bude kiša. Kad bude kiša zaista ne možemo da radimo, tako da smo zadovoljni kada je lepo vreme. Kao što kažete, ove godine je po drugi put ansambl Binički. Oni su naši gosti, kao i prošle godine, zahvaljujući Fakultetu dramskih umetnosti i Saši Sailoviću. Zaista hvalim što nam omogućavaju da slušamo jedan ovakav ansambl. Verujem da će naša publika večeras uživati kao što je uživala i prošle godine, kao što je uživala i u drugim programima na koje je pripremio Dom kulture u okviru Pirotskog leta. Mi ćemo naravno od ponedeljka nastaviti se, kao što smo i najavili, sa dečijim predstavama. Ponedeljak i utorak su dečije predstave. U sredu imamo koncert poetsko-muzičko veče, da kažem, Marka Miloševića i Borisa Režaka. To će zaista biti interesantno, pretpostavljam, našoj publici. Već postoji dosta interesovanja, sudeći po porukama koje dobijamo preko društvenih mreža i nekim mailovima. Posle toga nastavljamo sa dečijim predstavama. 31. jula imamo koncert našeg kora ovde, u pitanju će biti filmska muzika. 1. i 2. avgust filmovi u Domu kulture, jedan crteni film i jedan domaći film, i posle toga polako krećemo sa 19. Međunarodnim folklornim festivalom koji će se održati na Omladinskom stadionu. To je jedini program koji će biti, da kažem, van ovog prostora ovde. Očekujemo dolazak više ansambala. To će biti ansambal iz Meksika, Poljske, Turske, Grčke i Urugvaja. Trebali smo da imamo još jedan ansambl, umeđu vremenu su otkazali, pokušat ćemo da dođemo do još jednog, ali ako ne dođemo, mislim da će biti i ovo sasvim interesantno i dovoljno našoj publici, pa naredne godine, naravno kad bude 20. jubilarni, bit će još bolje svakako. Posle toga, 11. i 12. avgusta očekujemo još dva koncerta ovde, vidjet ćemo kako ćemo se dogovoriti, postoji možda mogućnost da se izmene datumi, ali verujem da ćemo uspjeti da do kraja meseca uradimo ta dva koncerta koje su planirali. U pitanju je jazz muzika i koncert klasične muzike. Imaćemo Mirinu Bolić Mojsilović i na kraju ćemo negde pri kraju, da kažem, u zadnjoj trećini meseca ćemo imati pub kviz. Uskoro ćemo našim sugrađanima reći na koji način planiramo da organizujemo taj kviz. Mislim da će biti organizovano ovde, pa to neko finalno veče ako ima dosta zainteresovanih ljudi. I tako polako ćemo završiti Pirotsko leto kad je Dom kulture u pitanju, naravno slavom grada koja je 28. avgusta, i posle ćemo da stavite, naravno, kao i do sada. Kao i do sada, istim ritmom. Kasnije ćemo malo i o folklornom festivalu, ali da kažemo, ovaj prostor se zaista pokazao kao izvanredan za ono što Dom kulture organizuje. Čini se ove godine veliki broj dečijih programa i oni su uvek dobro posećeni, te dečije predstave, u stvari na taj način zadovoljavate i najmlađu publiku, i to je negde važno napomenuti. Pa to je, mislim da je najvažnije. Najvažnije je da deca budu zadovoljna. Na taj način ćemo na kraju krajeva negovati publiku, odnosno na taj način ćemo stvarati publiku koja će u budućnosti pratiti programe, kad i kultura u pitanju, pre svega, ne mislim samo na programe Doma kulture, nego i drugih ustanova kulture. Ove godine nemamo onih velikih koncerata, bar Dom kulture nije organizovao, zbog toga smo se opredelili za što više tih dečijih programa, i zaista videći koliko je dece bilo na one prve 4-5 večeri, koliko smo imali dečije programe, zaista mislim da nismo pogrešili, i što imamo još i nadalje što ćemo imati dečije programe. Oni koji misle da to ne valja, šta im radimo? Mislim da je budućnost u deci, a ne u nama. I kada govorimo o festivalu, i ovoga puta ste se potrudili da imate različite ansamble, u stvari da negde osetimo tu atmosferu dalekih zemalja koje, da to radite već, eto, bezmalo 20 godina. Pa tako je, kažem, naredne godine će biti jubilarni 20. festival, ove godine je 19. Kažem, imat ćemo te goste iz Turske, Grčke,
Urugvaja, Meksika, Poljske i naravno naš ansambl Doma kulture. Naša publika voli folklor, svake godine je zaista pun omladinski stadion, verujemo da će biti tako i nadalje i naravno trudit ćemo se da imamo što više zemalja, još više zemalja, raznih zemalja koje nisu dolazile u našem gradu, da ih vidimo, da ih ugostimo i na kraju krajeva da prinesu lepu sliku i o Pirotu i o Srbiji. Hvala i ajmo da uživamo u koncertu. Ajmo da uživamo. Da, upravo ste čuli šta je ono što je aktuelno kada je Pirotsko kulturno leto. Eto, uživat ćemo za koji trenutak u jednom divnom koncertu. Kada već govorimo o ovom ansamblu i o Fakultetu dramskih umetnosti, treba napomenuti da je sve to negde vezano i za festival u Temskoj, ali ono što je značajno napomenuti, još mnogo toga nas očekuje do kraja ovog Pirotskog leta, tačnije do slave grada Pirota.